I ćao braćima, dobrodošli u ovaj live stream. Braćima, kao što vidite, ovaj live stream je bio blokiran, uspeo sam da ga unblokiram i da bude prikazan kako bi se sve čulo i videlo ko je šta ovde. Samo ne mogu verovati da su ljudi toliko ogorčeni kada ne znam šta. S obzirom da se Spalato umešao, odmah je nastao haos, valjda i dalje mu nije dobro od svega što je izlagao i iskenjao i onda se desilo sve što se desilo. Dođe neki Spalato i objašnjava nekom tamo liku kako sam ja s kamer i slično. I onda on poveruje što još gluplje bude na kraju. Onda nabacuju neki hejt, pričaju svašta tu, videli ste i sami. Vrlo mi je bilo bitno da se ovaj live prikaže i čuje šta sam ja rekao. Kako sam rekao da će sav novac biti uplaćen na žiro račun postavljen ovde. Kako ćemo snimiti to sve što smo poslali i ostalo. Ali očigledno to nije bilo dovoljno. Svašta sam nešto čuo, nešto vezano i za Pumu, da je dolar pretio, što nikad nisam, mislim, skegrao jeste u moje ime, ja nisam imao veze s tim. Kako on to kaže, nešto rat između moderatora, nemam pojma. Ovaj Puma i dalje izgleda ima autizam, a Spalato ima autizam od drame još od početka ove nove godine, kako je teo da mu upozori na neke skamere s kojima sam ja radio neki giveaway i sve ok, prošlo. Mnogo je dramio, tada, namestio dramu sa 10 youtubera i dalje fura ovaj fazom, znači ne može da se okane mene, braćo, ne znam, valjda će mu srce biti na mestu, kada bude uspeo nešto, na žalost neće ništa. Vrlo mi je bilo bitno da ovaj live ostane ovde, da možete pogledati šta se dešavalo, šta se desilo, šta sam ja rekao, šta su drugi rekli. Ne znam zašto je bio problem da se novac pošalje na ovaj žiro račun danas, a ne na neki tamo PayPal od nekog miksera, ili kako god da se zove lik. Ono, totalno nebitan. Zvao sam braćio fondaciju u Zagrebu za prikupljanje novca i apsolutno ništa nisam našao. Apsolutno ništa nisam našao. Onaj broj od oca koji je tu u opisu live-a, jesam zvao par puta, niko mi se nije javlja. Takođe imate jedan Instagram i to je ovaj humanitarna akcija i entry koji je kod Mixeru live, tu sam takođe se obratio. Takođe mi se niko nije javio. Znači niko se nigde ne javlja, niko ne daje nikakve informacije. A oni tamo nešto prete svašta i govore od pijandure do onog najgore, valjda za njih prijavit ćemo te, tužit ćemo te i to. Što više, ja mislim da oni kada bi to učinili, samo bi sebe prijavili, ako ćete iskreno. E sad, jedno pitanje za neke od streamera i ostale ljude. Jako bi voleo, jako bi voleo, ako ne možete to učiniti, onda, ne znam, stvarno, rekli ste mnogo. Nađite video, snimite čistih dokaza, validnih dokaza da je dolar skamer. Znači, nemojte mi one akcije koji Spalatovi pre, dolar me skamo za ovo, dolar me skamo za ono, bez ikakvih dokaza da sam ja tamo u priči uopšte bio, da ja postojim, da smo se dopisivali, da sam ga izvukao ili slično. Nađite mi validne dokaze o nečemu tako slično. Već duže vreme mnogi nešto kenjuju, pogotovo i Spalato ide sa streama i streama, ne znam kako ga ne mrzi i pokušava da ljude okrene ili šta već protiv mene, što više uopšte me ne dotiče mnogo do te mere da ja sam nešto, umirem i slično. Mnogo mi je smešno i zanimljivo i mnogo sam sad radoznao da čujem i da vidim da neko od Spalata
sa svim tim informacijama priloži. Kaže, nešto sam čuo čak da sam ja donirao Dario Zoktu 300 dolara i da je onda to refundano. Ne znam od kad se ta nova priča stvorila s obzirom da je Spalato nešto bio donirao njemu i onda ga zvao kad je bila drama, kad je napao njega i sve nas. Ja ništa ne razumem, ništa ne kontam i eto jedan kratak jutarnji video da Spalata koji je rekao pusti, pusti mikseru, možda će se smiriti, teško. Hajde sad, dragi moji ljudi, dajte video jedan namestite sa nekim validnim dokazima, nešto, imate vremena koliko hoćete, s obzirom da Spalato ne gubi vreme i da već 7 meseci pokušava i dramatizira nešto. Verujem da za 7 meseci koliko je kenjao po streamovima može da uloži bar sat vremena da prikaže nešto kao što sam ja namestio, na primer za njega specijalni video da se može videti da lik brate radi giveaway-e 400 lajka za Battle Pass i nikada ne skupi 400 lajka jer streama sat vremena pa ugasi stream dok streama GTA onda stream 8 sati slično. Ne mogu da verujem da neko može toliko da nastavi da gura svoje nešto, a da nije istina, a da, na primjer, istinu koju govorimo mi je istina i niko to ne vidi, brate, kao da ne postoji ona fazon. To je baš zanimljivo. Peto, sad, ajmo Spalato, ide gas, uzmi editing software, šta već, snimi tamo nešto što trebaš da snimiš i daj mi to da vidimo crno na belo, da pokri sve to što si rekao. Dariju nikada nisam donirao 300 dolara, brate. U životu nisam donirao Dariju 300 dolara. Ako sam mu donirao možda 2-3 dolara, tako nešto, 5. Ovo je sve maslo Spalata i ko zna koga sve. S obzirom da Spalato, dragi streamer naš, možda da ima decu, možda bi bio gori, ali s obzirom na situaciju, shvatio sam da jako teško, evo ovde možete vidjeti, na 400 lajkova dajem free account, 4 sata streamu, sakupi 350, ko zna šta se desilo, ne znam, možda da, možda nije, ali ono, brate, jako smešno nešto doživljavamo. Što ja ne mogu verovati, pa ajde sad Spale, legendo, daj ti nama neke informacije da vidimo mi šta je tu tačno, šta ne. I prestani da praviš ove PayPal, brate, za PlayStation 5. Brate moj, ti sakupljaš, brate, jedan dan za Minecraft koji nikad ne igraš, jedan dan za drugu igricu koju ne igraš, brate, igraš dve igre, brate, na streamovima, tri. A brate, ovamo kupuješ, praviš neke donation golove, dok ti nisu ugasili PayPal. Praviš neke donation golove, smešne. A igra Outlast koji je free. A vamo skupljao za Minecraft i to. Da li je on nekad snimao ovde Minecraft, braću, nije nikad. Eto jedna reklama za Spalata s kamera. Pravog s kamera, legit s kamera, manipulatora i ostalo. Sve ono što govori drugom ton, sve jeste, bukvalno. Radi on tu lepe giveaway i to, nešto radi, ali nešto mnogo zabušava. Ono fazon, ako misli da će s tim njegovim sranjem da nešto uradi, brate, teško. Ali dobro, vidimo od kad je počeo da ubacu one botove na streamu da imam malo više pregleda. Fazon, batica upali stream, 200 ljudi, 50 lajkova i slično. To vam ono govori sve. Ne znam koliko čovjek mora biti ograničen u mozgu da ne može da gleda svoj posao, nego mora da gleda svoj tuđ da nadzire i onda još laže kao pa, kao on sad što laže. Pitajte ga, ajde Spalato objasni ti nama sad u tom videu zašto je dolar skamer, koga je dolar skamo i objasni nam zašto su ti ugasili PayPal, jer to očigledno nikom nisi objasnio. Nešto si rekao, kad ti neko refunda 6000 evra, onda ti PayPal se ugasi, banka, reci nama zašto je tebi neko refundao. Zašto je tebi neko refundo i zašto su ti ugasili PayPal i sad moraš da koristiš PayPal od ko zna koga tamo.
Iskreno, braće moja, ja da sam skamer i slično, dobro, valjda ne možeš s ovim giftovima ništa da dokažeš. VBox RS, radit ćemo reklamu giveaway. Iskreno, ne može se dokazati s ovim giftovima da li je neko skamer ili ne. Znači, s obzirom da smo giftali 50-60 hiljada VBoxa, to govori samo da smo giftali nekom toliko VBoxe i ostalo. Ali ne govori ništa mnogo više od toga. Što više, na Puminom streamu ispalato sam, evo, znači oni vređaju mog oca kojeg sam gledao kako umire i to lagano prolazi. Lagano prolazi, imate ovde sve na Instagramu. Dok dolar kad hoće da uradi humanitarni live stream i kaže na streamu da ćemo poslati novac tom čoveku koji je U principu. u ovim novinama izbačen. Nije tu link, ali imam sve ovde. Evo ga. Znači, link sajta. Gradske novine izbacila ovo. Znači, kad ja kažem da ću sav novac snimiti i poslati na ovaj žiro račun, nastane problem, jer ne želim da pošaljem na neki PayPal i onda nemam uvid kome smo poslali. Ovde ne piše da se novac šalje nekom mikseru na PayPal kako bi on stavio par u džep. Ako može da laže tolike ljude i ostale, ne može mene fazo, znači ovo, ako on stvarno sakuplja novac za nekog čoveka, u redu je, znači to je moglo normalnim rečima da se dogovori, da se objasni, a ne da se tu nešto napada, vređa i šta ti ja znam. Ako ja kažem da ćemo danas poslati novac na ovaj račun i da bi snimili ostalo, to bi učinio. Ne mogu ja u live-u da kažem jedno i onda posle šta uzmem pare i onda de video šta je dolar radio, pa posle je dolar, eno imate tamo u banku, idite proverite ako hoćete. Problem je valjda nastao kad je ovaj Batica došao i kad sam ja odbio da šaljem novac na PayPal tom mikseru, tu je nastao problem. I onda je mnogo ljudi dolazili, što verujem da je mnogo ljudi dolazilo i pričalo svašta nešto nebuloze. Kad mi neko rekao dolar pijandura, to mi je bilo nešto najsmešnije, jer svi znamo, dolar pije vodu, alkohol jedva. A druga stvar, neko me je pitao na početku još šta misliš o Spalatu. I onda sam već, tu sam odmah rekao, Spalato lažovčini, onda je postala ovo sralje. Proverio sam fazon ovo sve i ništa mi se tu ne uklapa. Ovaj mikseru, ako gledaš ovo, zove sam moj broj, nemamo nikakvih informacija o tome. Javili smo se na ovih humanitarna akcija, ništa nismo dobili. Zvali smo broj od oca, niko se nije javljao. Što više, nismo hteli da, ja sam teo još sinoć zvati u 11 sati imate na lajvu, ali ono, kao što sam rekao, iz poštovanja nisam teo nazvati tako kasno, pa čak i ako hoćete iskreno, meni ne bi bio problem da me neko zove tako kasno. Da je za pomoć nekome mom dragom, ali iz, kao što kažem, kulture i svega ostalog pored toga nisam teo nazvati. Ali posle kad sam zvao, niko se nije javljao. Danas ćemo, ako želite, na live-u isto nazvati sve i proveriti sve ovo. Ako nam se Jadranko, nadam se, javi, pitaćemo ga koji je ispao problem da se pošalje novac na ovaj račun, a ne tamo nekom mikseru koji ko zna šta radi. I s obzirom kako je odreagovao i kako nas je napao, očigledno ima neki težak problem sa tim da pošaljemo novac tu, a ne njemu. Tako da se vrlo drago radujem svemu tome što ćemo danas uraditi i proveriti. A on ako mora nešto da tuži slično, jer verujem da se Batica usro žešće, neka radi šta mora. Takođe, Spale, dragi moj čoveče, ako si mislio, kao što si rekao, pusti do sutra ujutru
nemoj zvati policiju, šta već, možda se smiri, brate moj, ne možeš ti da iskenjaš nešto, brate, isprozivaš i namestiš od mene nešto što nisam i onda ja da čilam. Ovdje vam piše da sve donacije se refundaju, a zatražite request, ja vam šaljem nazad. Ne možeš tako, brate, da mi isprozivaš, fazom već 7 mjeseci prošlo kad si Kenja onako žestoko i sad opet i sad kao dolar da čile i kao da ćuti nešto, brate, ti si lud ako misliš da će se to desiti. Želim da ljudi pogledaju ovaj live koliko mogu, 3 sata, braćo, zanimljivo je, pogledajte, možda si nasmete. Slušajte šta se ovdje desilo, sami procenite. Ishitajte što je više moguće u komentarima ovog videa. Šta imate ishitati, ali ako bude bilo nekih validnih komentara, meni će biti više drago nego pročitati. A svi vi ostali koji nešto skamer skamer, dajte nešto validno da vidimo od dokaza da možemo da stvarno verujemo u to, jer ja imam veliku poteškoću, a i ljudi koji me znaju imaju veliku poteškoću verovati u sve to što vi kenjate. Dajte jednom prestanite da kenjate i dajte nešto da se razume, znači dajte nešto crno na belo kao ovaj moj live stream, da se sve čuje, da se sve vidi, da je sve prikazano, da se sve zna i ostalo. Nemojte mi davati nešto tamo spalato rekao, znači svako može nešto da kaže. Dajte nešto validno, spale, vataj se videa, izbaci tamo, mani se tvrkovanje na stolici, to. Daj ti ako imaš neki problem, daj nam video neki, dokaži nešto. Nemoj tu ove tvoje indijance da šalješ da pišu razne gluposti i to. Ni isključi botove sa streama jer ti očigledno ni oni ne pomažu, brate. Ni oni ti očigledno ne pomažu. Ono. Vidimo se, braću, idem raditi ovaj video sa uploada odma. Idem nastaviti sa poslom. A, spale, znaš šta ti je raditi, brate? Hajde, dokaži nam se onako na maks šta sve to što si rekao, što svi znamo šta si sve rekao. Daj u video priloži da vidimo. I objasni nam, brate, koje bolesti u glavu imaš pa se ponašaš tako. Jer, ako trebamo pomoći nekom i kažemo u ovom live-u, novac će biti prikupljen, poslat ćemo novi račun jer ne postoji PayPal od čoveka. I neko tamo se javi i kaže pošalji meni pare, nešto fazon, ja ću da pošaljem dalje. I ja se ne složim s tim, odjednom sam ja skamer. Znači, da je bio PayPal za ovog čovjeka, odmah bi poslao, da sam mogao odmah na devizni račun da pošaljem, odmah bih. Kako sam rekao da neću nekom mikseru tamo da pošaljem, on je poludao i nastala cela drama sa spalatom i ostalo. Sada, braćo, ako želite da se pozabavite malo, nazovite određene brojeve, imate ovdje. Nazovite ove brojeve, znači ove Zagreba, humanitarna organizacija u Zagrebu koja se bavi svim ovima. Nazovite ovo sve, provjerite sve ove informacije ovdje koje ima, da se provere. Pa vi odlučite sami, braćo, ništa više neću da vam kažem, ništa više, možda uskoro, ali sad ne, uživajte mi sve najbolje, izbaci taj video, brate, mnogo nas zanima o čemu se radi, sve to spale što ti govoriš, mnogo, mnogo.